imam novog grada, mnogo brzo je porastao, samo ovaj grad Sao Paulo ima 10 miliona ljudi, što je prosto neverovatno, bukvalno žive jedni iznad drugi. Da. Veoma je velika gužba u metrou, u vozu, u gradskom prevozu, ali je ovaj grad poznat po tome što je finansijski centar cele Latinske Amerike, ima mnogo mogućnosti za